tužila, samo iskoristi misluši da ja neću, ako ovo može da se zove napadom, neka bude ja napadam nju. Kako god, ovo je iznošenje mišljenja, ovo je moj stav, ona neka shvati kako god želi i ima prava. Znači, dok je bio klip, ona je tako, onako bezdušno, bez imalo srama, bez imalo stida gledala taj klip i samo je posmatrala Slobu da li to gleda. Sloba nije gledao, pričao je, gledao je u nju, gledao je tamo, znači skretao je pogled, nije želao da pogleda snimak do kraja, gledao onako čisto, ono radi reda. Onda vidi se da nije bio zainteresovan i od tog dana mi je jako verovali vi ili ne, inspirativna samo za podjebavanje. A to što se ona diči, kao što sam rekla, čega se pametan stidi, lud se ponosi, ona misli da je jako zanimljiva, ona je na stubu srama i ona je osramoćena. Znači, kada bih ja birala da li više Macu, da poštujem kao gledoci ili Lunu i onda priča nešto o Maci. Mene bi bilo sramota kada bih to uradila da pričam o bilo kojoj devojci ovde, nego bih se pokrila ušima, sedala i ćutala. Tako da, od tog dana, kako ona tvrdi dobar je čovek, kogod misli da je dobar čovek, ne može da bude dobar čovek, ko se slaže sada da se izrazim. Nesrećom, tako je to, ne može da bude dobar čovjek i niko ne može da me ubedi da je to dobar čovjek. Ja mislim da zbog toga što su Sloba i Kija imali krizu u braku, da se dogodila samo strast sa Lunom, to će Sloba videti i kada bude izašao odavde, to će i ona uvideti i iskreno se nadam i tvrdim odgovorno da Luna nije dobar čovjek čim je tako bez imalo stida i srama gledala onaj klip, onako kao da je videla u veci šolizme, eto tako, ono, onako, pogled ispod obrva, neki pogled sa visine, ko smrdim sir, i od tog dana, znači, verovali ili ne, kao što rekao, jako mi je inspirativna, toliko mi je devojka inspirativna, ja molim sve ljude koji mene podržavaju, sve svoje fanove, da, pošto je kod mene sve transparentno, ja pričam o svemu, da samo Luni postavljaju pitanja i da to budu pitanja baš ovog tipa. I ljudi sve vide napolju, apsolutno se svaka situacija vidi napolju i ljudi su sve videli i na osnovu toga postavljaju pitanja. Hvala Miljana, idemo na kratki reklam. Ona je jedna obična gledanja. Onda se vraćamo.